dobrodošli nazad. Nastavljamo gde smo stali. Htela sam da kažem svakako da ovih dana nije lako da se uvek nastavi gde smo stali, zato što situacija u društvu zaista nam nekako diktira da ne možemo da se pravimo, da nastavljamo gde smo stali, ali svakako verujemo da borba koju pre svega vode studenti i koje ja u svoje lično ime, nadam se i vi pozdravljamo, koji su danas pešaka krenuli ka Novom Sadu, zapravo predstavlja borbu za bolje i pravednije društvo i mi ih i danas, a i svakog dana u svemu tome podržavamo i pružamo im podršku. A sada ćemo svakako nastaviti sa onim što je po agendi. Iza mene su sa nama danas dr. Anđelka Zečević sa Matematičkog instituta i profesor dr. Tamara Vučenović sa Univerziteta Metropolitana, neki je znaju i sa Radija Beograd. Razgovarat ćemo o tome da li veliki jezički modeli treba da prođu obuku privatnosti. Ja vam neću ništa više o tome reći jer će njih dve razgovarati, tako da, dragi dame, izvolite. Hvala lepo. Ja ću samo da dodam hvala na ovoj lepoj najavi. Dodaću još i to iskoristit ću ovu lepu priliku. Hvala što ste me pozvali da dam još neki detalj više uz ovo Radio Beograd. Ono što me kvalifikovalo da donelo mi zaista jednu veliku čast da budem ovde danas sa vama je pre svega emisija Digitalne ikone koja se emituje na drugom programu Radio Beograda već 20 i sad će biti 3. godina svakog utorka ujutru od 9 do 10 sati. I između ostalog teme o kojima pričamo su upravo ove teme o kojima se danas diskutuje. Lepo ste nas najavili. Ono što je meni ostalo sada na ovom početku, to je da kažem da sam zaista zadovoljna i srećna što imam Anđelku ovde kao svog sagovornika. Jer čini mi se da nije lako objasniti, ja mislim, šta su zapravo jezički modeli onako na jedan jednostavan i jasan način i zašto mi upravo danas i upravo ovde o njima pričamo. Pa, Anđelka, izvoli. Hvala i sa moje strane na pozivu i eto, drago mi je da mogu da podelim neke utiske i iskustva razvojne zajednice. Pre svega, jezički modeli o kojima pričamo su neko poslednje dostignuće veštačke inteligencije i mislim da su programi kao što je ChatGPT koji dolazi iz OpenAI-a, ali i svi drugi programi koji dolaze iz većih kompanija kao što su Gemini iz Google-a ili Claude iz Antropika. Znači, prosto da imamo celu jednu paletu alata, jezičkih modela koji su sposobni da generišu tekstualni sadržaj. I kao takvi, prosto videli smo da imaju različite kapacitete, različite mogućnosti, nekada vrlo impresivne, ali prosto ono zbog čega smo danas ovde je priroda nastanka tih jezičkih modela koji zahtevaju izrazito velike količine tekstualnih podataka za razvoj. Kad kažem velike količine tekstualnih podataka, mislim na terabajte podataka koje sada apsolutno nije moguće, nije realistično manuelno proveriti i analizirati, tako da među tim podacima ima mnogo nekvalitetnih podataka, ali i onih koji ugrožavaju privatnost pojedinaca. Ima puno podataka koji utiču na pristrasno ponašanje tih modela, tako da imamo jednu celu paletu problema i vrlo zanimljive dimenzije koju treba da rešimo. I ono što je još interesantno da tekstualni podaci su u slobodnoj formi i kao takvi ponajčešće mogu da sadrže neke elemente koji reflektuju našu privatnost, što nije slučaj, na primjer, sa nekim strukturiranim podacima gde mi prosto u radu možemo da odlučimo da ne koristimo, na primjer, neke određene parametre kao što su starosna dob, pol ili prosto šta god to može biti osetljivo za specifični kontekst, za specifični razvoj. Ali eto, kod tekstualnih podataka, zbog te svoje strukture, svi ti podaci mogu biti na različitim mestima u tekstu, u različitim formatima, različito izraženi, pa ih je... Tako je. A što bi bio neki dobar, konkretan primer gde vidimo kako se preklapaju jezički modeli i privatnost?
Pa eto, to su pre svega, kažem, neki, kad pričamo o privatnosti iz ugla jezičkih modela, znači jedan pogled može da bude pogled kreatora samih jezičkih modela, gde znači razmatramo organizacione procese, prakse koje kompanije sprovode prilikom razvoja samih jezičkih modela i tu imamo regulativu kao neku vodilju, nadam se kao vodilju u doslovnom smislu, a sa druge strane imamo rezultat prosto same jezičke modele, imamo pitanje da li su oni kao takvi usklađeni sa regulativama i da li oni poštuju privatnost. Ono što je nezahvalno kada razgovaramo o tehnologiji, o sistemima, je što oni amplifikuju prosto nekakve fenomene koje integrišu, koje usvoje i prosto ako imamo jedan jezički model kao što je, na primjer, ChatGPT koji je neosetljiv na pitanje privatnosti, onda nam je jasno do kojih razmera prosto to može da skalira. Kako možemo da proverimo, ali drugo pitanje je i da se osiguramo, je li tako, da se ovo o čemu govorite, odnosno da su jezički modeli usklađeni sa regulativama? Da, eto danas je puno puta pomenuto da bi bilo idealno da imamo i sisteme koji su na neki način evaluirani iz ugla transparentnosti, iz ugla ravnopravnosti. Prosto tehnički gledano mi kao razvojna zajednica nemamo neke adekvatne instrumente kojima možemo da proverimo ta svojstva na nivou jezičkih modela, ali i mnogih drugih modela koji dolaze pre svega iz sveta veštačke inteligencije koji su utemeljeni u podacima. Jer prosto ono što je na nivou regulative kao neka odredba treba da se mapira u jedan konkretan skup instrukcija koju sada razvojna zajednica treba da poštuje. Kako mi da proverimo da li je neki jezički model pre svega, eto, po pitanju privatnosti korektan, da li poštuje privatnost? Znači, treba nam neki ekosistem, trebaju nam neki alati koji mogu da nam pomognu da to na neki način izmerimo, da identifikujemo prosto neke segmente koji su potencijalno problematični. A ono što je još u kontekstu jezičkih modela osetljivo, da se pre svega oni razvijaju za široku grupu korisnika, za globalnu zajednicu, višejezični su, što znači da integrišu različite segmente različitih regulativa i sad pitanje je recimo nas kao korisnika da li ako postavimo neki upit na engleskom jeziku, a tiče se, na primjer, neke lokalne situacije, da li očekujemo od jezičkog modela da poštuje ili da nam odgovor koji je usklađen sa lokalnom regulativom ili sa nekom globalnom regulativom. Tako da, kažem, imamo i po dizajnu dosta nekih osetljivih pitanja i eto, još uvek ne dovoljno instrumenta da sve to adekvatno sagledamo, ali eto, i razlog zbog kojeg sam danas ovde i prosto jeste da razvojna zajednica je svesna tih okolnosti i naučna zajednica je svesna tih okolnosti i da se prosto radi na koncipiranju i adekvatnog okvira koji može da nam pomogne da te stvari bolje sagledamo. Sad to bi bilo bolje pitanje za kraj, ali evo pitaću vas sada da ne zaboravim. Čiji bi to posao bio? Ko tu treba sve da se udruži? Istraživači? Da. Mislim da je to posao svih nas. Mislim da je to posao svih nas, da zaista moramo da razumemo ono što je potreba zajednice, ono što su zakonski okviri, da prosto, kažem, to adekvatno sprovedemo u delo, da čujemo da li su zaista realizacije tih naših aktivnosti adekvatne, da nije došlo slučajno do nekih povreda i privatnosti, ali i drugih prosto prava. Znači, potreba nam je i taj feedback
zajednice koji možemo kontinuirano da uključimo u razvoj tih modela. Prosto nemamo neku barijeru, granicu do kada nešto razvijemo i stajemo, nego prosto to je jedan kontinuirani proces koji treba vremenom da se unapređuje i to je nešto što je vrlo tipično za softver kao recimo vrstu kreacije, ali eto nešto što treba reflektovati i na jezičke modele. Ono što hoću da napomenem kao jednu vrstu ograničenja koje imamo, to je cena i resursi koji su potrebni za razvoj takvih jezičkih modela, jer hardware infrastruktura koja nam je neophodna zapravo danas jako puno košta i ako mi pogledamo kolike su cene razvoja modela kao što je, na primjer, ChatGPT, mi zađemo u neke milijarde koje nisu lako priuštive, samim tim ni greške koje se uoče nisu lako popravljive. Vrlo važan deo kada o svemu ovome pričamo je anonimizacija podataka. Pošto znamo da učestvujete u brojnim projektima koji se tiču upravo i medicine, i zdravlja, i veštačke inteligencije, možda je ovo, da kažem, pravi trenutak da pokušamo da kratko odgovorimo na pitanje da li je zaista, šta je pre svega anonimizacija podataka i drugo, da li je ona, kako je mi često vidimo, jedan lek za sve, znate, onako sve mogući lek koji možemo da rešimo, sve ove poteškoće koje ste nabrojali. Da. Pa, eto, baš zbog ovog segmenta načina razvoja ovih modela koji zahtevaju izrazito velike količine podataka, jasno je da nam tu i alati moraju pomoći da adekvatno zaštitimo privatne podatke u dokumentima, resursima sa kojima radimo i anonimizacija je nešto što dolazi sa idejom da zaštiti identitet osobe ili možemo da govorimo o institucijama, prosto nekim većim entitetima, a prosto koja bi mogla da sakrije neke informacije poput imena, prezimena, JMBG-ova koji se provlače, nešto što zovemo znači eksplicitnim identifikatorima koji su u samim regulativama nekako i jasnije za razvojnu zajednicu, kažem, navedeni. Ali tu imamo i celu jednu grupu tih implicitnih identifikatora koji mogu da povrede privatnost pojedinaca i koje je zahtevnije prosto uočiti. I to sam htjela reći, eto, pošto dolazim iz neke sfere medicinskih istraživanja primarno, recimo neka retka terapija je nešto što može da identifikuje pojedinca. Takođe nije svejedno da li govorimo o nekom fenomenu u nekoj većoj zajednici ili u nekoj manjoj zajednici. Znači, kontekst je taj koji određuje kako sama anonimizacija treba da se sprovede i koji su to elementi ulaza koje mi treba da adresiramo da bi prosto mogli da smatramo da smo nešto u zadovoljavajućoj meri anonimizovali. Oni koji se bave, da kažem, razvojem jezičkih modela sigurno razmišljaju o ovom pitanju ako, recimo, očuvanje privatnosti može da utiče na mogućnosti i na kapacitete razvoja jezičkih modela, u kakvoj bismo onda situaciji bili? Da li može zapravo da utiče na njihov razvoj? Da. Eto, uistinu privatni podaci daju neki određeni potencijal jezičkim modelima i danas smo puno puta čuli sisteme preporučivanja koji uistinu, ukoliko znaju, imaju više inputa o nama, o nekom našim navikama, mogu da nam adekvatnije nešto preporuče, nešto nam sugerišu, što, kažem, može da bude i pozitivno, može da bude i negativno. Danas smo čuli primere i nekog profilisanja, Facebook naloga i koje ja kategorišem kao korisnik pre svega u tu grupu negativnih primera, ali recimo ta personalizovana medicina je nešto što bi mogao biti drugi kraj te priče gde zapravo ukoliko iskoristimo neke odgovarajuće informacije mi možemo da mnogo više unapredimo efekte lečenja, da unapredimo nečije zdravstveno stanje. Tako da je pitanje balansa jako
važno i kontekst i razvoja i primene jezičkih modela je nešto što to diktira. Sigurna sam da nas sve ovde zanima šta se dešava u srpskoj, da kažemo, jezičkoj sferi, a tiče se privatnosti i velikih jezičkih modela. Da, pa naša zajednica nastoji da uhvati korak sa svetskom zajednicom i da radi na razvoju jezičkih modela. Ona je locirana u okviru akademskih centara, to su Elektrotehnički fakultet, Matematički fakultet, Institut za veštačku inteligenciju, imamo i Centar za jezičke resurse i tehnologije. Tako da, znači, imamo ljude koji su se unazad godinama prosto školovali u ovom segmentu i koji sada pokušavaju prosto da uhvate ritam sa globalnom zajednicom i kreiraju pandane jezičkih modela koji su podesniji za obradu srpskog jezika. Sada opet tu napominjem te kritične momente infrastrukture, odgovarajućeg hardvera koji je za to neophodan, samih podataka koji se koriste. Za sada su to javno dostupni resursi koji se mogu prevući sa weba, opet uz neku kontrolu izvora. To je periodika koja je sa friendly licencama, autorskim pravima, tako da je nekako usmerena pre svega na globalnu zajednicu, ali se razmišlja i o kreiranju modela za specifične domene, kao što je pravni domen, kao što je medicinski domen. I eto, ja sam ponosna danas što mogu da kažem da smo zajedno sa partnerima Srbija pokrenuli i inicirali taj prvi korak ka kreiranju nečega što je možda važnije od samog jezičkog modela. To je taj ekosistem u okviru kojeg jedan jezički model može adekvatno da se razvije. Nama je, kažem, pre svega zanimljiv medicinski domen zbog tih direktnih benefita koji donosi za zajednicu i ono što bismo hteli da uradimo, što sam kroz neka od ovih prethodnih pitanja delom i dotakla, jeste da sve te pravne okvire, regulativu koja postoji u zajednici pretočimo u jedan skup smernica, preporuka ka široj razvojnoj zajednici koja može da se nadalje koristi. I takođe ono što mislimo da je jako važno s obzirom da je u pitanju jedan kompetitivan domen i u kojem će se u nekom trenutku uključiti i industrija, gde će biti i nekih komercijalnih rešenja. Prosto želimo da damo jedan adekvatan testni skup koji može da služi za evaluaciju tih alata i prosto neku vrstu provere koliko su ti alati obzirni prema pitanju privatnosti. Naravno, iskustvo partnera će tu biti više nego dragoceno da se identifikuju neki scenariji koji treba da se nađu u tom testnom skupu, ali prosto ideja je da se to iskomunicira na jednom širem nivou ka razvojnoj zajednici, da se opet svi ti važni aspekti prenesu i da se opet kontinuirano gradi svest o tome da jedan jezički alat mora da prođe i tu vrstu testa i da to postane deo neke dobre razvojne prakse. Možda samo kratko da kažemo koji su to neki ključni benefiti kada govorimo o medicinskom domenu? Radite zaista na brojnim projektima. Mnogo toga se uradilo i još uvek se radi. Sigurna sam da bi bilo dragoceno da čujemo. Da, to su, eto, pre svega sistemi i ono što mislim da je važno reći za podršku odlučivanju. Danas smo više puta čuli eksplicitno da se govori o sistemima odlučivanja, decision making system. Mislim da je važno da pričamo o decision support sistem, znači da su to pre svega sistemi koji mogu da podrže odlučivanja
kao u procesu dijagnostike i to je nešto što lekari kao korisnici sistema cene, jer eto, verujem da je to nešto što se može adekvatno preslikati i na druge domene, ali domen medicine je izrazito kompleksan, izrazito dinamičan, uzimajući u obzir uslove u kojima se radi, koji su počesto stresni, uzimajući u obzir vreme koje jedan lekar ima da posveti svom pacijentu, ne zato što bi on toliko želeo, nego prosto sistem nekako to nameće. Takva vrsta sistema koja može da sugeriše odgovarajuću dijagnozu uz odgovarajuće argumente. Znači, važno je da se prosto i taj segment adresira, da odluka jednog sistema bude interpretabilna i da ceo taj proces bude transparentan. Obično su takvi sistemi po svojim performansama nešto niži u odnosu na ove naprednije sisteme koji se zasnivaju recimo na neuronskim mrežama, ali ako bi trebali da biramo između ta dva, mislim da bi prednost trebalo dati ovoj prvoj kategoriji sistema. I eto, navešću još da je uz te sisteme koji se bave preciznijom dijagnostikom, ideja da se razviju sistemi koji mogu unaprediti bezbednost pacijenata, gde sada opet u ovom kompleksnom zdravstvenom sistemu, gde imamo jako puno lekova, gde imamo različite nivoe medicinske pismenosti, softver bude taj koji može da ukaže na neke rizične, kritične situacije i na taj način predupredi prosto štetu koja može da nastane na obema strana. Evo sad još jedno pitanje sa moje strane, onda ćemo dati reč našoj divnoj publici. Ja nekako volim na tonu strukturu uvod, razrada, zaključak. U zaključnom nekom pitanju bih voljela da čujem od vas koji bi bili neki naredni koraci koji bi nas pripremili na sve ove neke od tih novina ste vi pomenuli koje nam donosi veštačka inteligencija. Ono što je vrlo karakteristično za veštačku inteligenciju da se brzo razvija i imamo puno aktera na tržištu sistema veštačke inteligencije. To zanimljivo je da je baš krajem godine izašao i jedan novi jezički model DeepSeek koji tvrdi da je za svoje kreiranje mnogo manje novčanih resursa zahtevao, što je jedan ovako podsticaj za aktere, kažem, na tržištu, tako da možemo da očekujemo puno toga. Ne nužno lošeg, znači možemo da očekujemo puno toga. Ono što bi bio neka moja perspektiva je da treba izgraditi neki ekosistem u okviru zajednice, neku mrežu koja bi se mogla baviti svim tim važnim pitanjima. Ovde smo danas pre svega da se bavimo pitanjem privatnosti, tako da je jedna mreža koja može to da adresira iz različitih uglova jako važna, da prosto imamo neke opet operativne smernice, sugestije za razvojnu zajednicu, šta je to što treba da sprovede u delo i opet da imamo neki adekvatan sistem evaluacije koji verovatno u svojim začecima neće biti idealan, ali prosto koji će kreirati sliku o tome da ako imate jednu zvezdicu od 5 zvezdica, da taj softver treba da se popravi. Dobro, hvala. Evo imamo već pitanje, komentar, sugestiju. Hvala, Anđelka, kao i uvek. Sjajno predavanje. Moram priznati da sam od jutros čekao da ti postavim ovo pitanje i super si napravila uvertiru sa DeepSeekom, imajući u vidu da je taj jezički model napravljen u pravnom sistemu koji nije ni u kom slučaju, da kažemo, sklon zaštiti prava na privatnost. Kakve perspektive vidiš u njegovom korišćenju, njegovoj primjeni? Da li možda u nekoj perspektivi vidiš i mogućnost zabrane u slučaju da Evropska unija ili drugi zakonodavci procene da je to prosto preveliki rizik za stanovništvo i generalno možda i za informacijanu bezbednost celog tog prostora? I drugo pitanje, čak i kad imamo adekvatan pravni okvir, kao što recimo, ajde da kažemo, postoji u Evropskoj uniji, nekad prosto iz, da kažemo, lenjosti određenih ljudi, oni mogu
unositi i dokumenta i lične podatke koji ne bi trebalo da unose i koji samim tim postaju zvanično ili nezvanično deo tela podataka koji kasnije ulazi u trening podatke celog sistema, gde vidiš tu mogućnost da se to ispravi, da se ostvari zaštita prava na privatnost i tako dalje. Da. Hvala Bogdane, ja sam se radovala, znala sam da ćeš i ti danas biti ovde i radujem se i diskusiji nakon samog panela. Ono što je zajedničko i za prvo i drugo pitanje je pre svega da razvojna zajednica nema instrumente da adekvatno proveri ponašanja odgovarajućih modela. Znači da se to može evaluirati na nivou pojedinačnih testova. Ali je pitanje, sad, onako strogo matematički gledano, da li mi iz toga, kakav zaključak izvodimo i kakav zaključak možemo da izvedemo. Tako da verujem da će za određene segmente primjena postojati neke interne validacije, neki interni testovi gde će biti prag, to je subject to discussion, znači pitanje za diskusiju, ali činjenica je da čak i ako bismo hteli da sve to nekako sistematično sprovedemo, još uvek nemamo pretočenu regulativu u nekakve konkretne korake. Mi znamo da postoje različiti sistemi rizika, mi znamo da treba da dokumentujemo odgovarajuću prirodu, da potvrdimo odgovarajuću prirodu, na primer, poštovanje privatnosti iz ugla jezičkog modela, ali kao zajednica, uopšte globalno govoreći, pratimo i velike jezičke konferencije, sve ono što se događa unutar razvojnih timova velikih korporacija, naravno u segmentu otvorenog, je da zaista nemamo neke instrumente kojima to možemo da adekvatno ocenimo, a ono što je svakako jedan vid zaštite prilikom ulaza tih podataka u sistem, to je baš anonimizacija. Anonimizacija po određenoj smernicama, po određenim pravilima. Ono što prosto je važno da naglasimo da anonimizacija nosi određene rizike i da tu postoje puno benefita, pre svega po pitanju privatnosti, ali možda imamo neke domenske rizike i u kontekstu medicine sakriti, na primer, pol pacijenta ili neku dijagnozu pacijenta je nešto što može da ima ozbiljne implikacije na ishod lečenja. Tako da i taj sam proces anonimizacije bi morao da zadovolji neke kriterijume koji bi za samu primjenu trebali da budu adekvatni, bilo u smislu procene te rizika, bilo u smislu nekakvih pojašnjenja, objašnjenja samog procesa anonimizacije. Dobro, hvala. Evo imamo još jedno pitanje. Hvala. Ja bih samo hteo da pitam isto da li, da kažem, veštačka inteligencija, da li može, pošto svi uglavnom pričamo da će doći do gašenja pojedinih radnih mesta, da li može da zameni ta sva neka radna mesta. I ono što isto tebe da ukažem da veštačka inteligencija, mi sada baš pričamo o tome, ali 2015. godine, koliko se sećamo, inače i kao korisnik Facebooka, se dešavalo, na primjer, da vama, vi sad nalazite se u lokalu, slika se, na primjer, sasvim gost koji nema nikakve veze sa vama i odjednom vam izbaci Facebook da ste se nalazili tu i tu, da li hoćete da izbacite tu sliku. I ono što hoću da kažem da ta povreda prava datira mnogo pre, sad smo valjda toliko osvešteni, pa opet i lepo ovako da se javno priča o tome, ali hoću reći da ta, da kažem, veštačka inteligencija datira mnogo pre nego što je sada, da kažem, došla na velika vrata. Tako da, to su neki problemi koji su tada krenuli, mislim, ajde, Facebook je to šalantno izbjegao, on to radi sad na drugačiji način, ali moje pitanje će se baš fokusirati da li ta veštačka inteligencija može se da zameni, pričajući, gledajući isto i poslove pravnika, ono što ja, mislim, ovo je moje mišljenje, što ne može i ta veštačka inteligencija da ima, jeste tu empatiju. A empatija je mnogo bitna za sve oblasti poslova i, da kažem, i nekih radnji. Hvala.
Hvala vam na pitanju. Eto, ću prvo da se osvrnem na istorijsku perspektivu razvoja veštačke inteligencije i puno je tu prosto algoritama koji mogu da se iskoriste da mimikuju takvo ponašanje koji nisu nužno bazirani na veštačkoj inteligenciji. Počesto kompanije za svrhe marketinga danas kažu da imaju neka rešenja koja su bazirana na veštačkoj inteligenciji, a prosto to strogo tehnički govoreći, naučno govoreći, nije tako. U tom smislu, u tom svetlu nam je teško onda da razgraničimo i objektivno govorimo, ali činjenica je da ono što jesu današnji moderni sistemi veštačke inteligencije, da su svi oni data driven, znači da zasnivaju se na velikoj količini podataka i razviti jedan kvalitetan sistem veštačke inteligencije je zapravo užasno teško. Mi imamo hajp ovako u kolektivnoj zajednici, na globalnom nivou, ali praktično raditi na razvoju jednog takvog sistema je izrazito kompleksno i u tom svetlu ja uopšte nemam tu bojazan da će doći do nekog dominacije veštačke inteligencije i nadam se da se neću demantovati tim svojim zapažanjima, ali da će uticati na procese rada, verovatno da hoće. Zapravo već vidimo da utiče na mnoge procese rada. Primjena opet tih sofisticiranih alata je sama po sebi skupa. Ono čemu mi trenutno svedočimo zapravo neko globalno testiranje postojećih alata, ali u kontekstu industrije, rada, gde sad treba da zadovoljimo i neke druge kriterijume compliance-a i ostalog. Mislim da su primjene tih tehnologija još uvek skupe, tako da, eto, opet podstičem neki dijalog gde zapravo treba primeniti veštačku inteligenciju, da njena primjena nije nužno, uvek loša, da možemo da imamo mnoge benefiti, prosto da se rasteretimo nekog administrativnog, generičkog posla i prosto dobijemo vreme da se bavimo suštinom, što verujem da svi želimo. Dobro, hvala lepo. Ako nemamo više pitanja, da se držimo satnice. Mada bih ja imala jedno svoje omiljeno pitanje, kad tako iznesemo dosta ideja, treba kreirati ekozajednica, treba ekosistem, zajednicu, menjati neke stvari. Ja obično volim na kraju da pitam kako, ali to ćemo da ostavimo. Ostavit ću evo sebi da odgovorim sama na to pitanje. Verujem da je ovaj razgovor danas bio jedan od tih doprinosa tome kako kreirati nešto što nam nedostaje. Hvala divnoj publici. Hvala, Anđelka. Hvala svima. Hvala.